fatto una festa. Je dobro, kako, nemojte vikati, dobro navraćate dečka da... A ni dečka... Pa jebo vas, pa spateri! Ije moro da je ovo. Da je ovo, kila! Moro da je ovo. Dade, bre. Vaku loptu mu dade. Kila, ovo. Samo da je pukni. Ajde, ma. Ide on tako prima. Evo! Dati je bre, ajde, sa urlaz. Gde u tebe? To su čergari. Otpušte ga, pa ga vrati. Sad šutni! Sajde šutni! A jebo vas! Bravo, sve je zovu! Alo, druga! Alo! Rekao je da je što je svoj. Je nagoveštaj. Nagoveštaj. Ljudi igraju. Živo je Benski, majke! Daj mu kartonu! Nije ti ništa, ajde sad. Nije ti ništa. Lomi, lomi! Evo ga! Tako je! Tako je! Sudija treba, kakva sudija? Ne svinu ovde. Samo sepa, samo sepa, dalje! Dao, beli. To je nagoveštaj. Druga! Leva noga! Bravo! Ali ga sašio sad. Sašio? Eto, napoviš. Viš da imate kakve razlije, evo. Ko je njegov pokojni džan? Znači, papu. Dvojica! Ja, evo. Ne može ovaj da to se ponovno. Jel nego nešto? Halo! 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 Evo gol! Evo gol, sve tri! Vidio, ajde gol! Sviraj kraj! Ne da se malo. Ej, jebi ti! Ostane dres. Ne obuće.